Liti Lita 8 ovonedeljni vođa Ena Čolić napravila neočekivan potez prilikom večerašnjeg izbora Potrčka, izazivši burnu reakciju među učesnicima. Naime, tokom emisije Izbor Potrčka voditelj Milan Milošević dao je Eni priliku da saopšti svoju odluku, a njen izbor mnogi nisu očekivali. Neka ustane Bebica i Teodora. Navijam za njihovo pomirenje, ali mene radi da mi oni budu potrčci. Mene jako loži da mi neko bude Potrčko. Podići ću Peju i sve njegove žene, Ana Spasojević, Aneli Ahmić, Mrvica. Ne mogu da dižem neke lažne parove. Vidim da potencijalni par Mateja i Sofiju, ali njih nikad ne bih slala u izolaciju. Mateja možda završi večeras u hotelu. Pričala je Čolićeva, međutim u posljednjem trenutku donela je iznenađujuću odluku. Želim da Potrčko bude Terza i da mu objasnim da više ne drži monolog. A sa njim šaljem Draganu jer želim jednu cijelu noć samo o njoj da slušamo, saopštila je Ena, izazivši šok među takmičarima. Dragana Stojančević, za koju se već nedeljama spekuliše da je nova meta Borislava Terzića Terze nakon kraha romanse sa Milicom Veličković i Sofijom, bila je vidno iznenađena, ali je pokušala da ostane smirena. Iskreno nisam ovo očekivala ni kao drugarica, taman da čuje mišljenje svih, rekla je Dragana, dok Terza s druge strane nije delovalo uznemireno i odgovorio je samouvereno. Ona je smešna, imam piva, para i hrane koliko hoćeš, imam žena ovde koliko hoćeš, drugarica i drugara. Drago mi je da ću moći sa nekim da komuniciram, poručio je Terza krenuvši odmah ka vratima Bele kuće.